da te ovako providan i blažen pitam, kad si me već ubio, čemu je ovaj život služio? Muci, patnji, jarmovima i plačnim snovima o slobodi. Od kad sam rođen, naučio sam da je svaki moj predak do Askurđela, a i dalje branio mučenu i krvlju natopljenu otadžbinu. To znam od uvek. Je li u redu, brale, da me i mrtvog ponižavaš? A nisi prvi koji je došao da uzme moju zemlju, moju kuću, moju njivu, ženu, čeljad moju. Zar ti nije dosta što si me udavio, pa moraš i da me zapališ? Zar ti nije dosta što si me zaklao, pa bi još i u kreču da me spržiš? Kako bi bilo da čovek samo jednom u ovom paklu od rata umre? Zašto žicom vezanog i polumrtvog u vodu pod led? Ima li u tebi trunke časti? Imaš li dedove slavne? Ili si tikva bez korena? Kako samo smisli da kad me ugušiš, od mene i sapun i kaput napraviš? Ko te delio naučio toj veštini? Je li to tvoje najveće delo? Tvoj najveći uspeh? Vidiš, nikako da razumeš da dok sam zemljom hodao u ovom mom divnom gradu, nikada nisam učen da ljude posmatram kroz kožu koju imaju ili Boga kom se mole. Rekli su mi da je čovek nebo, nebo, voda, voda, zemlja, zemlja, i da vatra treba da ti služi. Da li ikad pomisliš na sve one koje si stavio u komoru da zaspu i odu u večiti san? Ti ćeš kao i ja, isto kao i milioni drugih, ko što si došao go otići. Čuo sam da je jedan veliki vojskovođa naredio da kada umre, njegov kovčeg kroz narod nose sa rukama izvan, da svi shvate da ništa u smrt ne nosi. Pa kuda ćeš ti? Zar tebi jabuke nisu jabuke? Dečiji smeh najveća radost, a plač majke neutešna bol. Umore ti li se ikad oči od toliko krvi i smrti? Da si sada na mome mestu, veruj mi, ne bi nikada tuđu zemlju ni pogledao. Čoveku iz usta zlato vadio, a tu čizmu navukao u nameri da na njoj ostane od skorele krvi brazda. Da si na mome mestu, setio bi se prve uspavanke koje ti je pevana, prvog bića koje si zavoleo i prvih suza kad nešto
izgubiš trajno. Setio bi se mirisa pokošene trave, vruće pogače toplog mleka i svega što ti je dato na zemlji ovoj. Znam da me ne slušaš i da ti mržnja krv vri i raspiruje. Zažmuri! Seti se svoje prošlosti, svog porekla. Iako znam da ne možeš da vratiš vreme, zažmuri! Seti se. Možda sutra sve promeniš i počneš ponovo. Ovako bos, kao ja.